Da li prava ljubav mora da boli? Ili je to samo još jedan romantičan mit koji nema puno dodira sa realnošću? Šta je to fatalna ljubav, kako je prepoznati i na koji način ona može da utiče na našu psihu? I da li se samo kroz patnju uči ili je ljubav nešto potpuno drugo? Interesantno je što tu u toj jednoj reči imamo u stvari dve suprotstavljene tvrdnje, težnje. Jedna je da ljubav je nešto što naravno svima nam je potrebno i vrlo afirmativno i afirmativno se i prepoznaje i afirmativno ga izražavamo. Međutim, ta reč fatalno malo je problematična zato što ukazuje da je nešto u vezi te ljubavi onako kako je mi konzumiramo i prepoznajemo za nas loše. A to loše često može da bude bilo kakav oblik zavisnosti od partnera, fizički ili mentalni. Prava ljubav, ako ćemo pričamo prvo da definišemo šta bi to trebalo da bude prava ljubav, to je ljubav koja ne povređuje, ljubav koja ne boli, ljubav koja ne ostavlja za sobom povrede. Za razliku od toga, fatalna ljubav, onako koju zamišljamo, deluje kao da negde zadovoljava na teorijskom nivou ono što nama treba, ali u svom konzumiranju te ljubavi mi patimo. E sad, neko bi možda rekao, ne znamo naravno od osobe do osobe, ali ako osoba prepoznaje da stalno upada u situacije u kojima povezuje patnju i ljubav, tu se već radi o onako jednom malo zanimljivijem psihološki, neću kažem teškom, kompleksnom, ali zanimljivijem psihološki problemu i trebalo bi osobe naravno da pogleda malo u sebe i da možda prepozna krivca za te takve problematične odnose unutar sebe, a ne u partnerima. Psihoterapeuti po pravilu ne veruju u koncept sudbine, već više u čuvenu tezu da je čovjek kovač vlastite sreće. Istraživanja nam pokazuju da ljudi koji su različiti i koji biraju u onoj drugoj osobi to nešto što kod sebe ne prepoznaju ili možda sebi ne dopuštaju da budu to nešto što ih privlači, onda se oni vezuju u stvari na način koji je fatalan. Znači, ajde da kažemo, ne mora uvek da bude niti osoba, niti sama ta ličnost problematična, koliko može odnos između dve sasvim korektne, kada gledamo izolovan tog odnosa, dve funkcionalne osobe, ali unutar tog odnosa, s obzirom na očekivanja koje imaju i s obzirom na sliku koju grade jedno drugome, koja može biti lažna i zapravo iz nekih njihovih iracionalnih očekivanja, ne dopuštaju onoj drugoj osobi da bude ono što jeste, već ono što je njima potrebno. I to onda postaje fatalno i za jednu i za drugu. Ipak, neretko sam pojam fatalne ljubavi sam po sebi sadrži veliku dozu privlačnosti za samog pojedinca. Zato što deluje kao ljubav koja je onako upečatljiva, koja je nesvakidašnja, koja je jednom u životu se sreće i tako dalje. Ali ajde da ne romantizujemo. Moj zadatak je ovdje da ipak tu fatalnu ljubav kogogod zvučalo kao nešto što je atraktivno i nešto čega može da se napravi neka lepa priča, u realnosti ona je ipak bliže patnji. A upravo patnja ne treba da bude pokretač u razvoju bilo koje individue, jer tada podređujemo sebe, odustajemo od nečega što nam je bitno, pristajemo na disfunkcionalne kompromise, pa često i pokazujemo svoje najružnije lice i straha od gubitka. A tako bi upravo fatalna ljubav izgledala u njenoj realnoj životnoj konzumaciji.